Premijera dokumentarno-igranog filma Nada u režiji Zorana Obradovića biće prikazana sutra od 20:30 u bioskopu u Varvarinu. Ovo je i povod da danas u studiju razgovaramo sa rediteljem i autorom filma Zoranom Obradovićem, koji je naš današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Film Nada, ja sam rekla, sutra u bioskopu u Varvarinu. Šta će oni koji budu došli moći da vide? Šta ih očekuje? Šta je dokumentarno igrani film Nada? O čemu on govori? Pa, samo jedna mala korekcija. Nisam samo ja autor filma. Autorska ekipa je radila na filmu. Ja ću to da objasnim kasnije. Dokumentarno igrani film Nada kao nova forma, znači, snimanja koja je sada jako popularna u Evropi. Ne sada, nego godinama unazad kod nas se sada na velika vrata probija u toj filmskoj industriji. Govori o stradanju ljudi na mostu u Varvarinu zbog bombardovanja 30. maja 1999. godine. Tada je nastradalo 10 totalno nedužnih civila i povređeno je 17 ljudi, teško povređeno. Naš film govori upravo o tom događaju, to je centar naših interesovanja, o svim tim ljudima koji su poginuli na mostu. Mi pričamo sa imenom i prezimenom, znači ko su bili, šta su želeli, čime su se bavili, kakve su bile njihove nade, želje, htenja i tako dalje, sve dok ih nisu te bombe pokosile. A igrani deo filma je poveren jednoj mladoj devojčici koja ima 16 godina i ona igra u stvari tu Nadu i to je, evo upravo sad vidimo tu devojčicu koja igra u filmu. Ona je jedini igrani lik, ona ima 16 godina, ona je baš rođena u to vreme kad je most bombardovan. Znači, u filmu je rođena 30. maja, znači na dan kad su se životi tih ljudi završili, ona je rođena i počela ispisuje svoje stranice, svog života, jel da? Također simbolika je da je najmlađa poginula na mostu, imala 16 godina. U prvom delu filma ona govori o tome ko je ona, gde živi i uvodi nas u priču o nastradalima. Zatim glas narratora govori o nastradalima, a posle toga ona ponovo govori o tome kakve je Varvarin sada, šta su Varvarinu izmenilo za 16 godina, kakve su njene želje, nade, htenja i ostalo. Nada simbolizuje da ima nečega čemu se nadamo. Čemu se nada ta devojčica iz filma? Zbog čega se film zove Nada? Pa vidite ovako, ljubav, vera, nada, to trojstvo hrišćansko, da, nada umire poslednja, nada je ono što nam zadnje pobegne iz glave. Znači, ona se nada da će biti bolje. Ona se nada da će živeti srećni, da neće više biti takvih situacija. A je li ona misli da je već sada bolje? Je li negde gledate, kako gledate na ovaj sadašnji trenutak u filmu? Pa vidite, mi smo pokušali da realno, koliko je to bilo moguće, oslikamo stanje stvari u Varvarinu sada. Znači, mi smo nastavili da živimo i posle toga i dalje se, naravno, obrađuje poljoprivreda, pošto je poljoprivredni kraj, i dalje klinci igraju basket, videći se u filmu, i dalje radi pozorište, i dalje se deca bave folklorom, i dalje se uzgajaju pčele, i dalje se, mislim, normalan jedan život, onakav kakav je i svuda u našoj državi, je li tako? Znači, ne nešto spektakularno, a ne nešto ni loše. Znači, jednostavno, realna slika onoga kako je sada. A čemu se nadamo? Pa vidjet ćemo na kraju... Iz perspektive filma? Pa vidjet ćemo na kraju filma čemu se nadamo. To će da ostavimo onako kao... Da. Pomenuli ste na početku da niste samo vi autor filma. Ko je sve radio na filmu? Ko je sa vama zajedno negde... Pa ovako, ideja uopšte o snimanju filma i o toj tematici se rodila u glavi mog dobrog prijatelja iz detinjstva, Srđana Marjanovića.
On je inače snimatelj na Belami televiziji u Nišu, godinama unazad. I on je radio i kameru, znači radio je kameru za film. Dogovorili smo se i krenuli u taj projekat, jer ja godinama se bavim pozorišnim radom kao glumac i režiser. I onda sam ja ušao tu priču da režiram taj film. Tekstove na osnovu prikupljenih tonskih zapisa, razgovora sa savremenicima iz tog vremena, sa rođacima, sa prijateljima nastradalih, uobličila i za film priredila u formi scenarija Katarina Veljković, profesorka srpskog jezika iz Varvarina, inače naša prijateljica dobra. Montažu je radio Aleksandar Filipović iz Niša, izuzetan stručnjak u tom poslu, izuzetno dobar momak i to je jako lepo uradio, vidjet će sutra, sutra će gledalci moći da vide, to je moj subjektivni sud da je lepo uradio. I u ulozi Nade se pojavlja 16-godišnja Aleksandra Obradović, inače moja ćerka, koja je već igrala u pozorištu, ali ne tako krupnu ulogu kao što je ova na filmu. Mislim da je se jako fino snašla, a publika će naravno dati svoj sud kad bude videla film. To je ta ekipa koja je radila film. Negde ste pomenuli da je ideja nastala kod vašeg kolege i dobrog prijatelja koji je negde snimatelj. Koliko je vremena prošlo od te ideje do njene realizacije, ako za realizaciju uzmemo sutrašnji datum kada će negde film i moći da vidi publika koji je negde i namenjen? Znate kako, mi smo ušli u taj projekat onako, što bi se reklo, oruk odjednom. Imali smo ideju i imali smo kameru. Imali smo neko naše znanje koje stoji takvo kakvo je. Sve skupa, mislim da smo čitav projekat realizovali za 2,5 meseca, možda malo jače, ali 2,5 meseca snimanja, razgovora, ali se radilo stalno svakog dana, svakog dana, svakog dana. I onda je došlo do montaže koja je odrađena u Nišu, u studiju Aleksandra Filipovića. Tako, mislim da između 2,5 i 3 meseca, ali nemojte tačno, možda mi držite za reč. Kada kažemo dokumentarni, svi očekujemo da vidimo one autentične snimke tog trenutka koji je negde i srž filma. Koliko je bilo teško da uopšte, koliko ima tih snimaka i koliko ima zapisa uopšte onome što se dogodilo pre 16 godina u Varvarinu? Šta je negde bilo najteže pronaći? Ima dosta slika, ali te slike sa samog lica mesta tragedije nismo želili da stavimo u film jer su jako, jako uznemirujuće. Nismo hteli da uznemirimo nikog, nego da se setimo tih ljudi i da kažemo šta dalje. A postoje snimci, jako smo zahvalni Saši Đorđeviću, koji radi u Kulturnom centru u Varvarinu, koji je tada snimao i ustupio nam je taj materijal. I deo tog materijala je iskorišćen u filmu u kontekstu toga što se tog momenta govorilo kad je taj materijal stavljen u film. Bilo je teško razgovarati sa ljudima koji su ostali iza nastradalih. To su ili majke, ili očevi, ili deca. U par slučajeva i prijatelji. Emocije, priča, teška priča tih ljudi koji su izgubili nekog dragog, ostavili i na nas, naravno, utisak. Tako da je to u stvari bilo najteže odraditi. Pričate sa onih 17 povređenih koji su... Ne, nismo išli u... To bi trajalo predugo. Film i ovako traje 40 minuta i ne znam koliko, 30 sekundi. Bilo bi to previše. To je priča za malo širi, za malo šire način sagledavanja, drugi ugao i nismo išli u tu priču. Nadam se da nam ne zameraju ti ljudi, ali ova priča je bila usredsređena na nastradale, na njih 10. Interesantno je to što ste pomenuli da one fotografije koje prikazuju onaj najjezivi trenutak nakon nesreće, da to prosto niste odlučili da stavite u film upravo zbog te jezivosti koju pružaju i zbog emocija koje bi mogle eventualno da izazovu kod gledalaca. E pa moje pitanje je negde na kakvu emociju mogu da budu spremni gledalci? Šta će im
pobuditi film? Film mora da seti na te ljude. To ne smemo da zaboravimo nikada. Šta je se desilo? Ali film nije... Film ima i optimističku notu. Centralni deo filma zauzima priče o tim ljudima. I ona je sama po sebi dovoljno jeziva. Sa tekstom i muzikom, moram da kažem, autorskom muzikom za film. Light motiv muzike je u filmu sve vreme melodija Oj Moravo. Ne Oj Moravo, nego Oj Moravo, jer mi smo uz Moravu, pa zbog toga je akcenat takav. Znači, oslanjali smo se koliko smo mogli na ljude iz naše kraja. Znači, imamo tu temu snimljenu na... Odsvirao je Andrija Kute Jovanović na harmonici, Danijel Dragičić na harmonici, Dražen Bogdanović na gitari. To su inserti iz filma. Da, to su inserti iz filma. Dražen Bogdanović na gitari. Imamo snimak trube profesora sa Muzičke akademije u Nišu. Imamo dvoglas koji su otpevale Oj Moravo. Oj Moravo su otpevale Milena Damjanović i njena drugarica Neda Nikolić, koje su Milena inače iz Varvarina, a student je druge godine Muzičke akademije Odsek solo pevanje u Beogradu. I imamo za kraj jednu predivnu numeru našeg sugrađana Milana Svrzića, Oj Moravo, koju je on na sebi svojstven način prilagodio za film i ona, mislim da ona posebne emocije na kraju filma budi kod gledalaca. Ja sad moram da vas pitam, pošto je inače u Srbiji negde problem napraviti bilo kakav poduhvat, pa filmski pogotovo, koliko je bilo teško u tom smislu, iako su to sve neke prijateljske veze i svi ćemo to, hajde samo da to bude, da to dovedemo do kraja, koliko je bilo teško u tom finansijskom smislu i pa vidite, ovaj ko vam je negde pružio podršku? Evo sad ću da vam kažem. Projekat nije jeftin, to odmah da kažem, ne bih sada o nekim konkretnim ciframa, ali vi ćete videti i tu iz ovih pokrivalica, vidite da tu postoje snimci iz vazduha, znači dron sa izuzetno kvalitetnom kamerom, izuzetno jasnom kamerom, to košta, montaža, to košta, koštaju mnoge druge stvari, ali evo ko je generalni pokrovitelj filma je opština Varvarin. Ona je, naravno, i po vokaciji bi trebala da bude generalni pokrovitelj, i jeste bila, i zahvaljujem se ovom prilikom opštini Varvarin. Zatim, od sponzora su tu Sparrow, koji se bavi proizvodnjom ovih peleta, kako se zove, u Varvarinu. Zatim, tu je D.O. Kolarević, koji se bavi isto preradom drveta. Zatim tu je Megam, to je jedan, tu su inače sve ljudi s koje mi odlično znamo. Megam se bavi izradom recimo značaka, onih medaljona i tako dalje. Malo im pravimo sada već besplatno reklamu. Pitali ste me šta ja moram da vam kažem. Zatim tu je pomogao film isto čovjek koji ima firmu, zove se Kasapče, koji se isto bavi sečom drveta, onda tu je Mlekara Kocka. To su uglavnom negde privatnici iz Varvarina, jel? Da, i hostel kod Dejana Perinog, tako se zove. To su ljudi koji su pomogli snimanje filma kao U-Force iz Varvarina. Ja sam pokušao sve da ih navedem kad ste me već pitali, da neko se ne bi osetio zapostavljenim po bilo kom osnovu. I tako da smo uz njihovu pomoć uspjeli, naravno, te prijateljske veze. Ima tu puno prijatelja filma, na kraju filma smo stavili, koji su nesebično pomogli da dođe do realizacije filma. Jeste ovo malo suvoparno, izvinjavam se, ali morao sam da napomenem. Film će svi zainteresovani premijerno moći da vide sutra u 20:30 u Varvarinu. Gde će film biti nakon toga, odnosno gde ćemo moći da vidimo, da li već imate neke projekcije zakazane ili ne? Pa vidite ovako, kod te kategorije dokumentarnog filma jako je bitno da se film pojavi na festivalima. Da vidimo šta smo mi to uradili, kako će ti festivalski žiri da ocene taj film. Možda ćemo
da dobijemo negdje neku nagradu, što je bilo jako lepo. I dok se to ne uradi, dok film ne gostuje po festivalima, neće biti emitovan na televizijama, baš zato što postoje neka pravila oko emitovanja filmova. Ali po završetku tih festivalskih svih ujdurmi, film će sigurno biti emitovan na kanalima sa regionalnom, a ja se nadam i sa nacionalnom frekvencijom. Znači mogu naši gledoci eventualno da ga očekuju na kanalu M? RTV kanal M će imati odobrenje da to prikaže taj film. Kao i druge, recimo RTK, koji je također izašao u susret kao medijski sponsor, isto kao i kanal M. Bela Mi televizija iz Niša. I kažem, nadam se da ćemo uspjeti preko naših tih prijatelja da taj naš film vide i na televizijama sa nacionalnom frekvencom. Sad ćemo za kratko samo da pređemo i na ostale neke stvari koje su kod vas trenutno aktuelne. Nedavno je pre samo nekih 15 dana premijera Urnebesne tragedije bila u Ćićevcu. Šta je ono negde što vas trenutno okupira kao autora, glumca, reditelja, režisera? Šta je ono što radite u nekim bliskoj prošlosti i trenutno? Pa ovako, u Ćićevcu sam režirao Urnebesnu tragediju Kovačevićevu i mogu vam reći da sam jako zadovoljan premijerom. Dobro su to odradili, sve te moje neke instrukcije i te moje ideje su oni lepo na sceni izneli i premijera je bila jako uspešna. Obzirom da se radi o jednom mladom ansamblu, pojedini glumci u ansamblu su praktično sada prvi put imali neke uloge takvog tipa. Evo sad upravo možemo da vidimo kako to izgleda na sceni. Neposredno pre toga sam za Kancelariju za mlade iz Varvarina uradio jednu predstavu omladinske scene u Varvarinu. To je bila predstava Ljubavno pismo Koste Trifkovića. S tim što sam ja uradio adaptaciju teksta, prilagodio sam ga današnjem vremenu i klinici su to iznenadno uradili. Znači, baš onako je bila uspješna premijera, što je meni jako drago. I deo tih klinaca je sada u postavci u zavečernju predstavu Gradskog pozorišta u Varvarinu koju ja sada radim. Trenutno smo u nekoj drugoj fazi rada jer je zalogaj prevelik. Trenutno u Varvarinu režiram predstavu, stavim mozak moment, samo Čudo u Šarganu. To je jedan, po mom, jedan od pet najboljih tekstova koji su napisani u srpskom jeziku za pozorište. Tako da je sada, odmah po premijeri filma, krećemo u udarnički rad na toj predstavi. Nadam se da će i ona uskoro ugledati svetlo znanje. Kada kažete uskoro, kada mogu? Mesec, dva? Pa do kraja juna, nadam se. Dobro, to je jedan od planova. Šta je negde što vas dalje čeka kada su što filmski, što pozorišni poduhvati u pitanju? Pa, verujte mi, toliko je toga bilo sada u poslednjih meseci po dana, dva, da ću ja dobro da razmislim pre nego što krenem sad u neki drugi projekat. Malo ću da dam sebi oduška, malo ćemo odmoriti, a onda ćemo da krenemo dalje u neke nove projekte. Imamo neka razmišljenja za neki novi film. Možda bi to sad ovog puta bio TV film, igrani film, ali to podrazumeva mnoge poteškoće koje nemate kad snimate dokumentarno igrani film, pa ćemo da ukalkulišemo sve. Javit ću vam na vreme. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost danas. Imali smo priliku da vidimo i kako izgledaju inserti iz filma i negde kako izgleda najava za ono što će gledaoce čekati sutra. Još jednom nam ostaje da pozovemo sve da sutra dođu u bioskop Varvarin 20:30, premijera dokumentarno igranog filma Nada, koji se negde seća onoga što se pre 16 godina dogodilo u Varvarinu. Nastradalo je 10 osoba, 17 je povređeno iz ugla onih koji su nekog izgubili.